To je... Ali imam... Actually, da ti kažem istinu nešto, ili mogu? Može, slobodno. Ni sjećam se kako je bilo. Ne sjećam se, ni mogu sjećat se zadnji put kad sam uradila te stvari. A kako, jel ti dođe nekad do ono da se zadovoljiš, jel vidim ovo? Šta? Rekao, budeš nekad napaljena. Šta to znači? Jel ti dođe nekad da se po... da im vodiš ljubav s nekim? Like, da s... wait, ne, u engleski, molite, malo lakše. Za Bosan, ti ne znaš nikako engleski slučka. Čuti. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K... Aj, čekaj, čekaj. Znači, negdje smo tu da te pitam. Ha? Did you want any time want sex? I kako se kaže nedostajanje? For guy. Da ti nekad nedostaje seks? Da li želiš nekad malo ovo, ono da osjetiš taj ljubav, taj vibe? Viršlu. Did you miss sex? Oh, do I miss? Oh, man, ne znam. Ozbiljno, da te kažem. Ne znam, ne sjećam se kako se to osjeća, nema niko ovdje ko gleda and I'm like, oh yeah, sex, me you. Nikako, meni bolje sama sebe u krevet imam moje šta sa ovo. Vibrator i idemo. To je najbolje, you know? To sve što može muško ne može to raditi. Šta je to igračka neka, mala? Ovo je $10 i radi još nego... Nemoj to da pokazuješ nešto, me oči bole, nemoj, molim te. Izvini, šta je ti, šta oči bole? Ja znaš da tverkuješ? Ha? Ja znaš da tverkuješ? Twerk? Da. Ma znam je kako da twerk. A ili ću se tebe? Da ti to vidiš, ti ćeš da poljute. Nije pa rođendan mi je sutra, pa hoću da mi ti, ono, znaš, malo tverkaš, da budem sretan. Rođendan sutra, onda možeš na rođendan, to, da danas nije tvoj rođendan. Ne, danas mi je počeo rođendan, sutra ga slavim, kontaš, od 12.27 u Srbiji. Ne, sad je pola 12 kod tebe. 12.27, kunem ti se, evo. Sad mi je počeo rođendan, sutra ga slavim sa drugarima. Sad ću tverkao ti. 5, 6. Da. Šta gleda na šako? O, gdje, ispod mi ovaj steznik. Ja imam belje zube, ti imaš žute. To bože. Šta je banjka? Šans, tvoje su. Šans, slušaj, aj molim te, istverkuj mi malo da iščilam, ljubim te. Aj, lako čil. Kako da mi što tako ne tvoje? Ti, izvini, svaki djevojku što ti pitaš da twerka, ona twerka? Ako ti to misliš, ja ću sa free, imao misli sa free. Koliko para, ajde, koliko para da mi tverkaš, ajde. Ha? Koliko da te platim da mi tverkaš? Koliko... Minut, koliko minut? Ima price tag, to... Ne znam ja... Ne znam, koliko mislim, Možda 10 evra. 10 eura? 10 evra, 10 sekundi. Ti misliš... My ass is worth 10 euro? 10 euro for 10 seconds. I want 1 minute. You want 1 minute. And you want 10, so that's 100. No. I want 5 seconds. For 5 euro. Wow. Yeah. Radoslava, kako se zoveš beše? Radoslava? Je bi ti bila sam? Ratkoslava. Molim te. Mogu da te nešto pitam, ali nemoj da se naljutiš. A? Mogu da te pitam nešto, nemoj da se naljutiš. Ma ja neću nikad naljutiti se, šta imam da naljutim se? Ja bi bio s tobom, iskreno.
O, like ti da budeš sa mene? A like, da dođem ja, al da dođem ja u Ameriku. Like kiss kiss sex, kids. Ne, nije meni toliko bitan seks, veruj mi. Meni je bitno prvo da se mi upoznamo. Oh my